Русија тражи хитну седницу Савета безбедности Пољански. Затражили смо састанак због претње меđународном миру и безбедности. Русија је затражила хитан састанак Савета безбедности УН у вези са нуклеарном електраном Запорожје, саопштио је заменик сталног представника Руске Федерације УН Дмитрий Пољански. У вези са тренутним украинским провокацијама око нуклеарке Запорожје, затражили смо хитан састанак Савета безбедности о тачки дневног реда претње меđународном миру и безбедности, написао је Пољански на Телеграму. Према његовим речима, састанак је планиран за данас у 21 час. Пољански је истакао да је руска мисија затражила од генералног секретара УН Антонија Гутереша да одржи говор током сутрашњег састанка, пренио је ТАСС. Западне земље затражиле су да се у среду, 24. августа, одржи још један састанак о ситуацији у вези са нуклеарком Запорожје.